pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Počeo sam pesnički, jer ovo će biti jedno pravo, slobodno mogu da kažem, pesničko, umetničko veče, posvećeno jednom muzičaru koji je retko na nekim velikim medijima, televizijama, uopšte retko u nekoj široj javnosti, a on je, Boga mi, i poštovan i naročito tražen u svom poslu. Kaže jedna lepa stara šlager pesma, jedna stara violina u prašini kraj kamina i jedan toma njenog doba želeo bi da je proba. Poštovani prijatelji, u narodnoj muzici postoje tri pevača istog imena i prezimena. Jedan je Toma Đorđević bez nadimka, to je onaj što je prvi snimio Skeleđio na Moravi. Jedan je Toma Đorđević Rasinac, on je proslavio neke ovako lepe pesme Milutina Popovića Zahara, a jedan, ovaj treći, je moj poštovani gost i vaš poštovani gost. Raritet i unikat, jedinstven po tome što odjedno i svira violinu i peva. Toma Đorđević me došao, dobro večer, dobro ti meni došao. Dobro večer, pozdrav za sve vas u studiju, pozdrav za sve prijatelje, kolege. Širom sveta. Širom sveta. A i ti, hvala Bogu, jel da, širom sveta, gde god ima ljudi od duše koji su gladni ove naše prave narodne muzike, si prisutan. Prisutan si već, pa ti na neki način, dragi moj Tomo, ovom emisijom obeležavaš svojih prvih 40 godina u diskografiji. Mada si ti svirao i pre toga, ali od 75. je li tako? Pa tako. Obeležit ćemo na neki način večeras tvojih prvih, ali da kažemo prvih 40 godina, je li može? Da. E, dobro je. Ovako, violina, rekoh, bit će večeras zaštitni znak ove emisije. S koliko godina si počeo da sviraš violinu? Pa ja sam od svojih, da kažem ovako, 14 godina krenuo i počeo sam i da pevam. U to vreme su bile popularne Kvakine pesme. Mm-hmm. Pa još tako, Šabanove, pretpostavljam da se Šaban pojavio. Ovaj, i još od mnogih starih pevača Zajim. Imamo i čuvene sevdalije bosanske. Čuvene sevdalije, Safetisović, Nedeljko Bilkić, njihove pesme. I sad ono što će mnoge zanimati, a mnogi, hvala Bogu, znaju za tebe, pre svega po onom sistemu dobar glas se daleko čuje, to je valjda najlepša preporuka, tako? To nijedna reklama ne može da zameni. E sad ovako, mnogi će se pitati na koga je taj gen, ko je još u tvojoj familiji svirao i peva? Pa, moji su svirali svi preci, znači od pradede krenem, deda, pa moj otac Gaga se zvao, on je toliko još uvek cenjen, još uvek se spominje, moja braća Mića, Buda, ja, sada nasledstvo moj sin. Eto, koristim priliku da ga pozdravim, ma gde sada bio. Pozdravim sina u Beču. O, pa to je tako reći naš komšiluk, jel tako? S obzirom na veličinu ove naše televizije. Master studije upisao još iz džez. Jel tako? Dakle, podigao je, da kažemo, tvoj gen, što bi rekao naš zajednički prijatelj Slobodan Betulić Betula, digao je na jednu višu notu. Tako je. Jel tako? Dragoslav Đorđević, Gaga u Beču. Bravo.
Ajmo mi, poštovani prijatelji, sada da se vratimo u tih 40 godina, što kažu Nemci Curih, jel tako? Da. Da se vratimo 40 godina u romantičnu prošlost. Pošto su me neki moji prijatelji, muzički gurmani, diskofili, pitali ko je prvi snimio pesmu Obriši mi vetre suze, ja kažem Toma Đorđević Medoševac. A onda me pitala ko je drugi snimio. E, reko, sad ćete se iznenaditi, opet Toma Đorđević Medoševac. Prema tome, svi vi koji prisustujete večerašnje emisiji, imat ćete priliku da čujete i vidite i prvu verziju pesme Obriši mi vetre suze, koju peva Toma Đorđević Medoševac, i drugu verziju pesme koju peva Toma Đorđević Medoševac. Tako. Logično, krenut ćemo od prve verzije. Godina gospodnja, 75. prošlog veka, pesmu je komponovao i odsvirao legenda, velikan Radoje Mitrović Barajevac, reči napisala pesnikinja Mirjana Bukovčić-Trišić, a snimio naš poštovani gost Toma Đorđević Medoševac. Tako. Pesma kao lek. Dakle, poštovani prijatelji, muzički sladokusci, ovo je original verzija jedne od najskupljih kafanskih pesama svih vremena, Obriši mi vetre suze. I nećete verovati, ovo je mom poštovanom gostu praktično prvi put u životu da svoju pesmu peva na playback. Jer da se ne lažemo, ovo kad je snimano 75. godine u studiju, Toma je imao, pa ajde da kažemo opisno, on je tada bio dečko bez brčića. Praktično još nije ni počeo da se brije, molim vas, što kaže naš prijatelj Mlađa Petrović Kosmajac. Bio je, da kažemo, ubedljivo najmlađi pevač u pevačkom jatu legende Radoja Mitrovića Barajevca, koji je tad imao oko 30 pevača kad se odvojio od opet velikog Buce Jovanovića. Toma je tad bio, tako reći, dečkić. Čuli ste kako je pevao na ovom prvom snimku, a tad se u studiju nije pevalo na playback. Nego kako? Uživo, tako? Uživo. Buca je bio naš gost u Romeo i Julije. Buca Jovanović uvenio, tako? Godine, pete, a ja nisam se ni brijao. I kaže, dobriješ tu bradu. Ko je li šta da brijeva? Učlaniš u udruženje. Da. I da uplaćujem radni staž. Ja sam to sve poslušao i tako sam imao. Skupljali se mnogo, u ono vreme mnogo kompozitora bilo je oko mene. Mm-hmm. I Doce Ivanković i... Pa pretpostavljam i Buca, naravno. I Vukas, pa Buca isto, kako? Kako da ne. Bili smo prijatelji. Boban Spasović je svirao. E, sad bi ovi koji gledaju ove naše glamurozne audicije možda te priupitali, kod koga si polagao audiciju? Na Grandu nisi, Bogu hvala, i koliko znam i nećeš. Pa nisam. A? Nisam imao potrebe. Doduše, tad nije ni bilo Granda. Da. Poenta je što će tvoje pesme živeti i posle Granda. To je poenta. E sad ovako, pretpostavljam da je ipak neko od tih muzičara te čuo i rekao, je, ovaj mali će biti pevač. Ko je to bio? Je li to ipak bio Radoje? Radoje Barajevac. Ja sam imao, znači još tih dosta, i Vukas, mm-hmm, prvi me pozvao u Čačak, dao mi pesmu, prvi sam te poljubio, ja odem, međutim, još mnogo toga bilo je, mm-hmm, i Barajevac se pojavi, kaže, ti ćeš mali, sa mnom, jedno večer sedeo, celo večer tu, imao je neko društvo, ja sam pevao, i kaže, ti ćeš sa mnom, ti ćeš biti drugi Šaban, ja, ti ja, znaš, otkud ja sad, znaš kako, ali lepo ja sam poređeni, voleo sam Šabana, naravno. Šabana najviše i dan danas pevaš njegove pesme. I svi ga volimo, bile su pesme to, dok mogu očima da gledam,
neću zbog nje da se kajem, dajte mi utjehu i tako dalje. Nekad sunce moje, utjehu. Yes. Ali mi to toga sad nabrajamo samo zato što će tvoje sljedeće gostovanje na ovoj televiziji u mojoj emisiji biti samo uživo, tu gde si ti najjači na svetu. Tako u to je. Će se naša publika uveriti, a sad ajmo opet da se setimo tih tvojih prvenaca. Prvenaca pesma, znači samo sa druge strane ovog tvojeg prvenca, čiji je naziv Koga tražiš stazom našom, opet autorski tandem Barajevac i Mira Bukovčić-Trišić, a pevač je Toma Đorđević Medoševac. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, večeras u emisiji Pesma kao lek gost je Toma Đorđević Medoševac. Tomo, tebe odvojiti od violine je praktično nemoguće. Evo i dok smo snimali emisiju, naravno da je violina tvoj zaštitni znak. E sad ovako, za nas koji, da kažemo, nismo svirači, ovako laički posmatrano i sa strane, violina je onako, u odnosu na harmoniku, lagan instrument. Ali, u smislu držanja i težine, a za sviranje, nije baš tako lagana, jel da? Ovo, koliko je teška violina u svakom pogledu? Pa, violina je samo mnogo, mnogi, znači, mnogi koji je sviraju, ja sam mnogo naučio, što se tiče težine, nije ona teška, ali mnogo sam proveo sa Acom, Aleksandar Šišić. Njega sam... Jel ga smatraš najvećim, kad se pomenu violina? Njega smatram najvećim i to su bile tražene tri violine i Slavoljub Piromanac. Naravno. Bili su korektni. Njegov sin je bio moj gost, Mića Piromanac. Pozdravljam i gospodina Miću Piromanaca. Eto, kako pozdravljam i ja Miću Stanovića. I pošteno, radio sam sa, dešavalo se da neko traži pet violina. Znači, moj brat Buda, Medoševac, da. Isto, Mića, i on je svirao levom rukom. I nekada sam ja vodio orkestar, pa jedno 20 godina, najmanje 20 godina. I ja sam to uvek forsirao. I koliko je bilo violina? Znači, ovo je ponekad i pet, jel da? Svaka čast. Da, ali lepo je osvirati, lepo je violino svirati, kad je u pitanju pozadina. Imali smo najbolje orguljaše, ritam sekcije u ono vreme, i Mastiljavko, i Oca Balja, i eto, plejada, mnogi. Vrhunskih, Boba vrhunskih. Boba Spasojević je mnogo sarađivo, pozdravljamo ga. Velikog majstora Bobu Spasojevića. Zoran Vlajić. Da bome, to su sve velikani Očeo, svog zanata. Sa mnom, i njega pozdravljamo, Milan Joksimović isto. Kako da ne. Žarkova. Odlična ekipa. E sad ćemo mi da pohitamo na sljedeća diskografska ostvarenja. Nije ih bilo mnogo, ti si za 40 godina karijere snimio tri ploče. Tako, jedna mala i dve velike. Dakle. Dakle, vrlo malo je snimano, ali poštovani prijatelji, kod Tome nema loše pesme na tim pločima. Pa, nema tu loše, kao da su kompilacijske sa hitovima. Ja sam to smatrao da eto, što imao sam... Mnogo sam bio tražen, mnogo oko sebe imao sam velike prijatelje, družio sam se. Naravno. Sa Mijom. I ti vladaš repertoarom daleko većim od tih pesama koje si ti snimio. Šta si ti snimio? 8 plus 8, 16, 18 pesama si snimio. I smatrao sam da od svih, Tomo, kad ćeš, šta čekaš? A ja smatrao da polako, da to ne treba, da. Nisam se nikad... nigde, u svakom poslu, kao i danas danju, uvek ima i na tim veseljima, za svakog imam da se dokazuje. Naravno, znači imaš jedan jako, jako širok repertoar, u što ćemo se uveriti kada ovde dođeš da pevaš i sviraš uživo. E sad prelazimo na pesmu, ovako jednu. Tvoje su pesme gotovo sve srce parajuće, gotovo sve, ali ovo je jedan izuzetak, jedna prilično vesela pesma Radoja Mitrovića Barajevca, Dve Milene vole mene.
Pesma kao lek. A večera slobodno možemo emisiji Pesma kao lek dati pod naslov Maestro i violina. Maestro je Toma Đorđević Medoševac, a violina naravno po sistemu. A u ruke Mandušića Vuka bit će svaka puška ubojita. Naravno, svako može da uzme violinu, ali da bi zazvučalo ovako, zato je potrebno mnogo. I gena, i naravno rada, ali ipak, jesi li imao nekog, ajde da kažem, učitelja, majstora, ili si ceo život samouk? Pa ja sam krenuo, moj otac je vodio orkestar. Imao je tu 4 violine, imao je violu i bas. I jedan moj brat od tetke svirao je harmoniku, Rade, se zvao Marinković, pozdrav za njega, on je u Beču, Rade. On je svirao i tako sam ja krenuo sa njima. To je trajalo možda 4-5 godina. Znači, 4 punik i posle sam ja odvojio se. Posle profesori nisu trebali, je li tako? Tako, ali nisam, ja sam počeo u početku romanse starogradske. Da, u to vreme to je bila azbuka, tako. Bele ruže. Ja mogu sa žaljenjem, tako je, ja mogu sa žaljenjem da primetim da je taj repertuar praktično sada zapostavljen, zaboravljen. Zlatan prsten ja nosim na ruci, to je bila škola za violinu, za violinu. I ako se to, pa pšeničice, sitno seme, od svega me sačuvala majka. Bravo. Evo ovu Rumen ružu, to je škola bila. Kakav je to repertuar? Ja se to krenem sam i tako. Hvala Bogu, ja posle, ono što čujem, ja odma osviram. Skidaš. I nisam imao, skidam. I radio smo imali neki mali tranzistor, ono vreme nije ni bilo da tako, ali... Imao si što kažu od koga i naučiti. Sad ćemo mi našim poštovanim prijateljima širom sveta da predložimo opet jednu pesmu koja nije mnogo izvikana, rekoh, Toma Đorđević Medoševac matematički je snimio 18 pesama na 3 ploče, tu nema slabe pesme, ali ova pesma zaista ima izuzetnu težinu i ona će tek da dostigne svoj nivo koji apsolutno zaslužuje, evo i vi da se uverite, kada budete slušali pesmu Ne dam tvoje crne kose, opet iz pera i duše i harmonike Radoja Mitrovića Barajevca, violine Tome Đorđevića Medoševca i njegovog zaista unikatnog i raritetnog glasa. Pesma kao lek. Toma Đorđević Medoševac, gost emisije Pesma kao lek. Tomo, ovi današnji kad snimaju pesme i ove nove nosače zvuka zvane CD, unapred najavljuju da snimaju nekakav projekat, znaš, ono, kao da zidaju, ne znam, nija neki oblakoder, otprilike u tom smislu. A za koliko si ti u to vreme snimio, na primjer, ovaj projekat po znacima navoda sa Barajevcem? Mislim, koliko sati ti je bilo potrebno? Pa... Sećam se, ja to nisam znao kako i koliko je potrošeno, međutim, znao sam samo kad je pričao Barajevac, da smo mi odradili za tri i po sati, tako. Celu ploču? Celu ploču. I to je bilo bez nota, ono, bilo na 3-4 sati. I dešavalo se da ako malo pogreši harmonikaš, druga harmonika, ajmo ponovo. Da. Bilo su dve violine, jedne. I opet... Pogreši. Idemo ponovo. Opet ponovo, da. A jel ti možda Rado je pričao koliko su neki drugi pevači trošili sati za snimanje? Baš me zanima. Pa bilo je... Neko ko je, na primjer, uživo, kad je u pitanju uživo, njih, nema ih. A međutim, miks,
znali su da potroše po 100 sati. Po 100 sati, jel? Sati. Mm-hmm. Je, eto, znam da te 75. godine tako bilo. Mm-hmm. Kad sam ja to odradio, ja sam bio tako zadovoljan sa njegove strane što je on mene pohvalio, naravno, što ja nisam to kao jednog potrošio mnogo dečkića, jel da, da, oko koga nije bilo puno posla, da tako kažemo. Da. Sjajno. E, ajmo mi sad da čujemo još jednu lepu pesmu sa ovog albuma iz 82. godine prošlog veka, a to je pesma onako jedna prava, rekao bih, šumadijska lirska, jer reči ove pesme napisao jedan zaista pravi pesnik, za njega je malo reći da je tekstopisac Rade Vučković, napisao je reči pesme Oronula Vodenica, opet naravno melodija i orkestar Radoje Mitrović Barajevac, a peva Toma Đorđević Medošević, je li tako? Tomica Milić od Rada Vučkovića. Da, da, Oronula Vodenica, a ovo je sa Radojem Barajevac. Jeste, Radoje Barajevac. Jeste, posle, da. Pesma kao lek. Toma Đorđević Medoševac, prvi put gost u emisiji Pesma kao lek, prvi put u životu na playback. Nisam hteo ispadem i u stih. Eto, od večera se preporučujem za tekstopisa, dragi moj Tomo, ako ti bude zafalilo teksta, naravno, uz veliko poštovanje prema ljudima koji su ti radili i pesme, i tekstove, to su sve velikani svog zanata, Radoje Mitrović Barajevac, Ljubo Kešelj, Rade Vučković, Tomica Milić, naravno tekstopisi, šta reći, jedna Mirjana Bukovčić-Trišić, koja je zaista istinska pesnikinja, Rade Vučković i još poneki, ko je živ, naravno, svi su pozdravljeni, Rade će mi biti veoma drag gost, jedna velika bohemčina, složit će se. A kad već rekoh da si prvi put praktično večera svoje pesme pevao na playback, ti si toliko, da kaže, te pesme, ti toliko živiš da ih pevaš uživo, da sam se ja zaprepastio da ti čak i nemaš snimke ovih tvojih pesama na nekom CD-u i tako da. E, od večera ćeš imati, evo, ja ti obećavam, naravno, evo. Odlično. Idemo dalje, dragi prijatelji, da čujemo što više lepih pesama. Evo sad jedna pesma, reklo bi se da je ambijentalna po svom naslovu. Kaže naš akademik Duško Kovačević u svom kultnom filmu Ko to tamo peva, pa gotovo svaka reč je mnogo citirana, ali ima jedna koja je po meni najlepša misa u tom zaista najboljem filmu jugoslovenskom svih vremena, a nije mnogo iskorišćena. Kaže akademik Duško Kovačević, pesma, to ti je kao i ljubav. Ako ne legne u pravom trenutku, kao da je i nema. To je smislio Duško Kovačević i svaka mu čast. E sad jedna žetelačka pesma. Naravno, žetva kao žetva, jel da, to ne podrazumeva samo žetvu u pšenici, jel da. Mnogo se toga u životu da, jel da, požnjeti ako da, imaš, jel da, šta da poseješ, ako si posejao. E, evo jedne prave žetelačke pesme. E, opet Radoje Mitrović Barajevac, naravno, melodija i svirka, reči pesme napisao je gospodin Milan Rodić, verni i slušalac i gledalac mojih emisija, ma gde bio, ja ga srdačno pozdravljam. Pesma kao lek. Toma Đorđević Medoševac, gost emisije Pesma kao lek. E sad, pošto si ti toliko prisutan, tamo gde nema laži, nema prevare, da? I na playback mogu i ja ovo da izađem da pevam i tako dalje. Ali uživo tu nema laži, nema prevare, a tu si ti zaista, što kažu, žargonski, jel da, i car i kralj, i gotovo da si nenadmašan. E sad, uživo, znam, obično harmonikaš kaže, ljudi su me naučili da sviram i stojeći, i sedeći, ako treba i klečeći, ako treba i ležeći. Iz kojih poza sve ti možeš violinu da zasviraš? Pa ja sam iz svih, nemaš. A? Znači, bio sam. Evo, ja sam pomenuo nekoliko poza. A? Jel ima još neke koje se nisam... Sve poze što postoji i za glave i za
Ma sve. Pod pazuhom, pretpostavljam, jednim i drugim, je li tako? Pa i ispod noge, ispod kolena, iza leđa, tako? Iza leđa, dobro. Da. Jel ima još neka, što kaže čuveni reporter Radio Zagreba, Bog da mu dušu prosti, Ivo Tomić, on kaže jedna varka Mlinarića Marka. Umjesto da kaže dribling Marka Mlinarića, on kaže jedna varka Mlinarića Marka. Jel ima još neka varka? Ima sve. Ovde violinu stavim, pa gudalo. Aha. A to je, eto, neko uživa u tako nešto. Pa zašto? Pa slušaj, pa i to su neke, ajde da kažemo, bravure, tako. To su bravure. Slušaj, ja kad čujem Radoja Mitrovića Barajevca, kako ovo zvuči posle 40 godina, kako zvuči, pa to je u odnosu na ove današnje muzičare zaista nestvarno. A u odnosu na tehniku koju ovi današnji imaju, a koju Radoje nije imao, složit ćeš se. A kako to zvuči? Evo, ti si sam iznenađen kako to zvuči. Pazi, čisto skinuto sa ploče, sa gramofona. Da. Evo. I to zvuči zaista za sva vremena savršeno. Hoću samo da kažem koliko su ti ljudi, zaista velikani, od Buce, Radoja Mitrovića, Barajevca, čućete sad Tomicu, išli ispred svog vremena. E sad, pošto sam ja odmah na početku, dragi moji prijatelji, na pitanje ko je snimio prvu verziju, rekao Toma Đorđević Medoševac, pesme Obrišim vetre suze, ko je snimio drugu verziju, e sad ćete opet da čujete Toma Đorđević Medoševac. I da se ne lažemo, Tomo, ipak da nisi presnimio i drugi put ovu pesmu, teško da bi bila slušana kao što jeste. Priznaj, jer prosto 7-8 godina je ipak učinilo da ti glas sazri. Na kraju krajeva i Radoje Mitrović Barajevac se usavršio mnogo za 7-8 godina. Tako. Ali ipak ja sam to radio u Lipovačkoj noći. Da. Rome, Julija i Lipovačka šuma. I forsirao, u stvari, narod je tražio. Bile, da, bome. Pesme bila tražena mnogo po svim radiostanicama. Jest. Pozdravi želje. Jest. I ja sam opet mnogo zahvalan toj pesmi. Mnogo mi je pomogla. A ja sam doprineo da se ne stidim. Apsolutno. Pa ne da si doprineo nego. I na YouTube-u, i na Facebook. Tako. I gde su 15 pevača, tu je i moja pesma Obrišim vetre suze. I tu je pitanju boja i Triler, je li tako? Jest. Koji nema niko i uz dužno poštovanje prema svima koji se usuđuju da pevaju tu pesmu. Evo ti sam reci. Pevaju je svi. Da. I ti možeš i da se ponosiš da imaš pesmu. Ja se ponosim što... Koja lepo mrari druge kolege. To je lepo što god njih više... ima koji da peva i pesma će biti slušanija. Još slušanija. Naravno. Ali da, naravno. Ipak si ti taj koji je tu pesmu zakucao u narod. Evo da čujemo i drugu verziju, naravno, u svakom smislu puniju, obogaćeniju, pa i u tehničkom smislu na kraju krajeva. Tako samo da kažem da je ovo snimak iz 82. godine prošlog veka. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, i dan danas tvrdim, posle 30 godina rada samo na radio stanicama, da je ovo zaista jedna od najskupljih pesama novokomponovane narodne muzike svih vremena. Tu nema nikakve dileme, za nju je malo reći, onaj uobičajeni žargon, malo skuplja, ovaj baš mnogo skupa. I što je poenta, Tomo, još se nije izlizala. Složit ćeš se ti kao veliki muzičar i profesional, znaš i sam da su neki veliki hitovi, ono što kažu, pomalo obljutaveli, znaš, izlizali se. Ova pesma nije podložna izlizavanju, iako su je neki presnimavali, je sad pošteno rečeno, imaš li uopšte predstavu ko je sve od tvojih kolega presnimio u pesmu? Jel imaš predstavu, saznanje, tako? Pa, pošteno, ne znam. Mislim, a koliko vidim, mi ne zanimate puno. Pa nije. Mnogi su me pitali, mogu ja... A ipak su te pitali, jel? Imao sam tako nekoliko... Mogu li ja da otpevam tvoju pesmu? Peva i tako po svadbama kaže, ja volim tvoju pesmu da otpevam. I ja baš kod kuma sa violinom i sad svi očekuju od mene. Mogu li ja, kaže, ja volim. Pevaj, slobodno. Nije, pa slušaj, ti kažem, i ja se bavim pisanjem, ali nekako se ne usuđujem da posle Šekspira napišem Hamleta, znaš.
Tako da, evo, da ti budem najiskreniji po tom pitanju, ja da sam na mjestu tvojih kolega, ne bih se usudio ovo da presnimim, a zaista se ne bih usudio, nekako bih ispao smešan, ali dobro. Idemo dalje. Ajmo mi sad na pesmu, prelazimo na ovaj tvoj treći album, to je tvoj najnoviji album, snimljen pre 32 godine. Kako si ti, Lenu, snimao? Znači, ti si svoju najnoviju ploču snimio pre 32 godine i na toj ploči, sad odmah da te pohvalim, ima jedna pesma koja zvuči onako narodnjaško-šlagerski. Duša me boli što ta pesma nije prisutna malo više u medijima. Ja da imam radio od ove pesme bih napravio, pa, pesmu Težine jesen u mom sokaku, to je opet pesma, zahvaljujući bojemskom i pesničkom nadahnuću velikog Radeta Vučkovića, to je pesma Hej ljubavi moja tugo. Ovo je sad praktično televizijska premijera, gledaoci ne samo ove televizije, nego ja tvrdim bilo koje televizije, nikad u životu nisu bili ni da tako čuju ni da vide ovu pesmu, a Toma je, kažem, to snimio 84. godine, autor pesme je Rade Vučković, i naravno uz orkestar velikog i najvećeg, ja mislim, klavirca, kad je harmonika u pitanju, Tomice Milića. Tako je. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, ovo je samo jedna u nizu, ajde da kažemo, neizvikanih i nedovoljno iskorišćenih pesama iz svog skromnog repertoara, tako gde je. Zaista usuđujem se da kažem, kao muzički sladokusac, nema loše pesme. A sad, da mi ostanemo i dalje na ovom albumu iz 84. godine prošlog veka, inače da kažemo da si sve svoje ploče snimio za u to vreme čuveni Diskos, je li tako? Tako je. Koji je bio, pa, jedna od najvećih diskografskih kuća na prostorima bivše Jugoslavije. Tako je. Pošteno rečeno. Tvoje pesme su, boga mi, i tekako u to vreme, naročito na radio stanicama, jer priznaćeš, televizija je tad bila, nije bilo mnogo televizija, tako si ti snimao, bila je jedna, tako. Da. I ući u tu televiziju bilo je praktično nemoguće, ne za tebe, nego čak i za neke, ajde da kažemo, i veće zvezde, pošteno rečeno. Nije bilo šanse da uđu u dobro. Pa oni su malo izreklamirali u ono vreme, ja sam smatrao da je To što ti radiš to što uživo radim, dovoljno. Da je to dovoljno, ja sam uživo ubijao. Uvek imao posla. Uvek. Kao što i sad imaš, hvala Bogu. I sam bio među prvima, yes. Tražen sam bio mnogo po velikom selu, da. Slancima, okolina Beograda, Ritopek, Begaljica, Ostružica, Velika Moštanica. Hvala Bogu. Jesi ulazio malo vamo u okolinu Požarevca, tamo kod Novice? Jesam, Petrovac na Mlavi, Dedi Potovac. Jesi se malo u mom Šapcu pokazivao? Jesam. U mom rodnom mnogo, gradu? Mnogo, i tamo sam, ima mnogo prijatelja, znači Krnić, mnoga sela. Da. Ovamo posao tamnavo oko Milenka Živkovića i tih ljudi. Tako je, ne mogu da se setim sve. E, fino. Ajmo mi sad, poštovani prijatelji, da nastavimo sa preslušavanjem lepih pesama na albumu Hej ljubavi moja tugo iz 84. godine prošlog veka i stižemo do jedne lepe, ovako, obično se kaže kad je svadbarska pesma da je namenska, ja više volim izraz domaćinska pesma. Ja volim onako kad naš domaćin pravi pravo veselje, a ti si, hvala Bogu, pevao našim najvećim domaćinima, tako? Tako je. Širom sveta. Tako. I evo jedna lepa svadbarska pesma za sve vaše i sadašnje i buduće svadbe. Dakle, opet Toma Đorđević Medoševac uz svirku legende Tomice Milića. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, gost je Toma Đorđević Medoševac. E sad, ovo Medoševac. Rekao sam to i na početku da i po tom pitanju nije ti bilo lako da se probiješ. MC najmlađi od ovih koji se isto zovu kao i ti, ili tako? Stariji je i ovaj Toma Đorđević, što nema nadimka, i ovaj Rasinac. I ti si onda, i mislim da si u pravu ovo što si stavio Medoševac, da li je, ne znam ni ja, zavičajna pošta ili pseudonim ili umetničko ime, šta god da je, ali mislim da nisi pogrešio, jer nekako se pamti ipak nadimak. Pa to je Radoje Mitrović, Radoje Barajevac. Da. Kaže,
ja ću ovako da napišem Toma Đorđević, Medoševac, tako, i sad, i onda, kaže, tako da bude, dobro, može, može, znaš. I sad ja razmišljam šta je sad, pa upravo zbog toga, to je to. Znaš, zato što je, jer pazi, postoje Toma nije Đorđević, to slučajno, kako ne? Medoševac. Ali pazi, ajmo sad i da odemo na neke druge pevače, ne samo, da se ne uhvatimo samo za Tomu i za Đorđevića, ne. Žika Marinković, ali kad kažeš Šumac. Da, a? Da, Šumac. Pa to zvanja, to ima težinu. Da. Ne znam, Mića Stanović, piromanac. Da. Zar ne, ono piromanac? Da. Mnogo toga znači. Ali isto moji Medoševci pa, bili... naš veliki prijatelj također mi je bio u emisiji, sigurno i tvoj, Mladen Petrović, Kosmajac. Kosmajac. A, viš koliko da. To ima težinu, znaš. Da. On sigurno ne bi bio to što ali... jeste... bez onog Kosmajca. Isto moj Medoševac da, je ostavio mnogo, ne. Mnogo. Kako pozdrav da za sve. Pamti se, jel tako? Medoševce. Inače, tvoje, da kažemo, selo, jel tako? Da, moje selo. Živeo, da. U kome si rođen, pretpostavljam. Da, da, tu sam. Baš tako se zove Medoševac. Baš tako se zove Medoševac. Sve smo rekli, sve smo otkrili, čak i zadnju poštu, da. Idemo sada na, rekao bih, pesmu koja je u tvom opusu, pesma broj 2, s obzirom na težinu, komercijalu, zaradu od pesama, to je sigurno pesma Kaži srce jedno želje. Tako je. Realno gledano drugi po rangu hit od ovih 18 pesama koje si snimio i da čujemo naravno i tu pesmu Kaži srce jednu želju da ti ispunim, kako to lepo zvuči. Inače, kompletan autor pesme Rade Vučković, kao i ove prethodne. Dakle, Rade Vučković, autor i melodi i reči, svira Tomica Milić, a peva Toma Đorđević Medoševac. Tako je. Pesma kao lek. Toma Đorđević Medoševac, rekoh, jedan od zaista neprevaziđenih unikata i rariteta u svom poslu, naročito kad je instrument violina u pitanju. Sad, ta violina, kad ste vi tezgaroši u pitanju, čini mi se ima jedan hendikep. Naime, suviše mala za bakšiš u odnosu na harmoniku. Nema dovoljno prostora. Ja obično posmatrajući tvoje nastupe žive, Boga mi, ona je toliko okićena da ljudi prosto više nemaju gdje da stavljaju bakšiš. A? Zafali prostor. Pa, sad sam, ima, onda, obično vole na violinu. Mm-hmm. I kako, zavisi. Ne. Pa šta radiš ti u toj situaciji kad ne možda sviraš? Pa šta ću? Jer poskidaš to? Ne skidam, pa ne skidam dok se ne napuni. Znači, tek kad se napuni, pošteno. Pa što više ima na violinu i sve više daju. I onda je bolje... Pa to ti je onaj sistem, prosto to je psihologija. Što me više svrbi, sve se više češe, a što se više češe, sve više svrbi. To je tako uvijek u životu. I, mislim da je dobar taj odnos između muzike i psihologije. Koliko si za ovih, ajde da kažemo, skoro pola veka, 40 godina diskografskog staža, a sigurno si i pre toga snimao i svirao pre nego što si počeo da snimaš, koliko možeš da psihološki prepoznaš gosta? Šta da mu sviraš da ga pogodiš? Pa, eto, to znaju, znači, ovi veći muzičari, pozdrav za Acu, iz Krnjeva, Darka, Glišića, iz Bresija, i još mnogi, sarađivao sam sa mnogima, i sa Sandučetom, i sa Prodanovićem, i sa Ralom, i sa, sa Mirkom. Dakle, psihološki, jel možeš da proceniš čoveka šta da mu sviraš? Pa ništa. I taj moment, da ga pronađeš to kad pa ako imam pozadinu, i ako imam dobre ljude oko sebe... Da, i to što kaže, znači oni, sam teško... Oni znaju, i ja kad krenem, procenim odma. Međutim, nekad kad odem sa nekim bendom, oni imaju neki svoj repertoar. Da. I bitan je početak. Ako se krene odma kako treba, naravno, onda normalno da za sve muzičare dobro. Da će se u tom stilu i nastaviti. Para ima, znači, zato je puna violina, puna harmonika,
ako se krene kako treba. Međutim, ako oni, ako oni neki program krenu koji nije bitan, mislim, ko niko ne sluša. Tako je, tako je. Pa to je ono što sam ja večeras, čini mi se, s pravom citirao Duška Kovačević, ako ne legne u pravom trenutku, jel da? Zato mene uvek forciraju ti veći muzičari, znači pravi ljudi, i ljudi i dobri muzičari, forciraju ih. Krenem, sećam se Tomice Milića, bilo je tad u ono vreme preko 20-30 koliko violina, na primer, u studijski i sve, ja ih pozdravljam sve, ali on je za svaku tezgu mene angažovao. Praktično nije bilo tezge Tomice Milića da nisi učestvovao na njoj. Da, svaku tezgu i družili smo se mnogo i ja sam mnogo, mnogo sarađivao sa njim i mnogo sam zahvalan. Naravno. Eto. Tomica Milić, genije za sva vremena, po mnogo čemu prvi, kad je harmonika, klavirka u pitanju, naravno. E, a sad vama na dar, dragi prijatelji, još jedna pesma koja, čini mi se, nije dovoljno iskorišćena, pesma maestra Ljuba Kešelja. Evo, veliki pozdrav za jednog zaista velikog, velikog umetnika, Ljubu Kešelja, također mi je bio poštovani gost. Ti si ono što mi treba. Reči pesme napisao Kraljevčanin gospodin Žika Radujević, a peva Toma Đorđević Medoševac. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, u tradiciji emisije Pesma kao lek je da svom poštovanom gostu, a i svima vama, pokažem sve što je snimio na nosačima zvuka. E sad, ja obično to nosim u svojoj običnoj torbi. Dešavalo mi se neke tvoje kolege, na primjer Boro Drljača je toliko nasnimao da nisam ni mogao da stavim se u torbi. Jednostavno, ne može stane. A kod tebe nije bio nikakav problem, znaš, to torba i ostalo još prostora. Pa evo, čisto da te pitam, jel ti poznaješ, na primjer, ovog dečkiće? Evo, samo da se uvere naši poštovani slušaoci i gledaoci širom sveta kako je izgledao taj dečkić. Da ne bude sad, pa koji je ovaj što peo Obriši vetre suze, evo neko, sami procene koliko si imao godina. 75. godina. Tako je, 75. godina, Obriši mi vetre suze i Koga tražiš stazom našom. Eto, to je tvoja jedina mala ploča. Naravno, nema ih puno, evo da pokažemo i ova dva albuma. Evo, ovo ti je zaista, da kažem, vrhunac karijere, nema nikakve dileme. Na ovoj ploči je ipak ubedljivo najbolja verzija pesme Obriši mi vetra suze, 82. godina prošlog veka, tu su i pesme Ronula Vodenica i Oproštajna i Dve Milene i Žetelačka i Pokloni mi sve i Ne dam tvoje crne kose i Oči lepe plave žene, a sa druge strane si ti naravno sa svojim instrumentom, da, od koga se skoro da ne odvajaš, skoro da se ne odvajaš. Jel, jesi ti prvo zavoleo violinu, pa devojku ili obrnuto, ako smijem da te pitam? Pa, šta si prvo zavoleo? Imali smo violina mnogo, igrali smo se kao deca i moj otac je dozvolio, eto. Međutim, ja sam počeo da pevam, oni nisu imali pevača, dobro, još od svojih 13-14 godina. Ali mi nisi odgovorio, šta si prvo zavoleo, violinu ili devojku? A violinu. Ipak violinu. Ipak violinu. Volim da priznaš, pa nemoj sad se ustručavaš. Ja se uopšte ne ustručavam i dan danas, da kažem, i pred svojom ženom i nekim drugim ženama, ja sam prvo u životu zavoleo radio, pa tek onda devojku. To je moja prva ljubav, znači nije devojka, nego je radio. I dalje... Tebi violinu, evo ovde si. Više volim violinu i dalje... Ovu ploču su... Moji drugari sa studija B onako malo šarali i nešto su ti to dopisivali sad. Ovdje si bio onako faca, znaš, ono zamišljeno u nekog filozofskog pogleda. Mislim da si bio prirodniji na ovom prethodnom albumu i mislim da su pravo ovdje malo što su ti dodavali, ovdje malo i brčiće neke, jel da? Iako ih nikad nisi nosio, pretpostavljam, jel da? Nisam. Na ovom albumu, dakle, sjajne pesme, isto nema greške, Hej ljubavi moja tugo, dakle, noseća ona šlagerska pesma koju smo čuli, bilo je Ludo, Fajrond, Budi verna svom vojniku, jedna vojnička pesma koju nećemo stići, a što bi pustili pesmu vojnicima koji više nema vojske, jel da? Da. Nema regruta. Kaži srce jednu želju, ti si ono što mi treba, u nedelju dolazim i još mi značiš u životu mnogo i ovdje si sa violinom, evo, ne odvajaš se od nje. I to je sve za sad.
Je li imaš nameru da snimaš još? Pa da ti kažem... Doduše, sad više nema ploča, sad mora na CD. Ja sam zeleno svetlo imao uvek, još uvek imam. Imam svojih prijatelja. Mm-hmm. Jer u moje vreme, ja kad sam krenuo, kad sam počeo da radim, tad nije mogao svako da snima, međutim, oko mene su se skupljali kompozitori. Krenemo od Buce Jovanović, Radoje Mitrović, Barajevac, Predrag Vuković, Vukas, Doce Ivanković. Znači, još mnogi u ono vreme nije trebalo ništa da se podmaže, kako se kaže, da se plaća. Da se plati. Da se plati. Dakle, ti nijednu ovu ploču nije te koštala, da kažemo, dinara. Ništa. Ja sam tako malo po malo naučio sve i druženje. Družio sam se mnogo sa tim ljudima i drago mi je. I još dok je bio živi Toma Zdravković, to smo u Snake Bar, lovački restoran u Oraču, tu kod Slavije, svakodnevno. Bilo to lepo druženje sa svima njima. Marinko Rokvić i on je pevao sa mnom dok sam ja vodio orkestar i pozdrav za njega. Slušaj da ti kažem, ako smem da primetim, jednog dana, ako kojim slučajem potrošiš pare, ti možeš živjeti i od uspomena. Pa to... Hm? Sad ti kažem, meni je sad što ponos... Što ti možda ne bih predložio, ali ko zna. Ponos mi je, uspeo sam nešto najviše... a to je ponos. Moj sin studira u Beču violinu, master studije, sad je upisao džez. Ćerka isto, master ekonomiju. Pa odlično. Pa znaš šta, muzika i pare, to nekako, to ide, ili da? A to je ponos. Odlično. Porodica za mnoge muzičara. Da. A čujem da ti je omiljena pesma Slavica je njeno ime, jel? A to je moja supruga. Pa i tu pesmu nikad nije... Pa i meni je ta pesma draga, jer je reči te pesme napisao moj veliki prijatelj, pesnik Branislav Cetinović Laki, tako da je ta pesma i meni draga. I evo, pozdravit ćemo sve Slavice ovog sveta. Uz pesmu Bilo je ludo s tobom. Pesma kao lek. Evo, poštovani prijatelji, pošto sam ja večeras u vezi poštovanog Tome Đorđevića Medoševca mnogo puta rekao da je on po mnogo čemu jedinstven, pa i po tome što je večeras prvi put uopšte u jednoj emisiji ovakvog tipa, da ne kaže formata, ali to ne znači da čovjek nikad bukvalno nije bio na televiziji. I to kakvoj televiziji, i to kad, i to sa kakvim glumcima. Ja ću vas samo podsjetiti na legendarnu pesmu A sada dio i na jednu od svakako najgledanijih TV serija svih vremena na ovim našim prostorima, to je serija Vruć vetar, i na jednog od najvećih glumaca opet svih vremena na prostorima bivše Juge, a bogam ja i šire, na gospodina velikana Ljubišu Samardžića. I kad su ga pratili u Nemačku, je li tako? Vesna Čipčić. Da bome, kad ste ga pratili dole u njegovom zavičaju na jugu, violinu. I družili smo se ovako. Tako je, violinu je svirao Toma, tako? Tako. Da se zna. I svirao sam Ljubiši, Vesna je svirala i klavirnu harmoniku i ovako smo se družili. Vesna Čipčić svirala klavirnu harmoniku. Jeste, u to vreme. Uh-huh. I onda u Vlasotincima... Ljubiša do duše nije svirao, ali je... Ali je bilo... Sluhista i umetnik, naravno, šta pričati o Ljubišu. Uživanje bilo je, naručio ribu, ovo je sto, ovako, velika. I onda samo on i Vesna, i pogleda u mene, glavom, priđi. Jer je bio zadovoljan, jedno večer smo se ovako družili, ja sam ih zabavljao, odsvirao i otpevao. Boga mi, to je krenulo od 8 sati do 2 sata. Da. Ljubiša je uživao, toliko je igrao, voleo tu našu muziku. Naravno. I tako, bilo je to lepo. Dobro, i koliko znam, to nije jedina serija u kojoj si učestvovao, po meni ovu drugu. Sazvežđe
Belog Duda. Sazvežđe Belog Duda. Da budem iskren, evo ja nikad u životu nisam gledao. I Čkalja. Bata i Čkalja tu učestvovali. I Čkalja i mnogi, mnogi, mnogi glumci su to, bilo je preko 30. Svaka čast. Glumac. Evo, poštovani prijatelji, kažu pametni ljudi da je najviše što je Bog mogao da da čoveku osjećanje mere. Moja emisija traje taman toliko da ne preteramo, da bude potaman. Znaš ono, nije dobro ni kad je malo, ni kad je veliko, ni kad je ladno, ni kad je vruće, nego je najbolje kad je potaman. Sad kad smo nekako možda najviše zasladili emisiju, sad ćemo polako privesti kraju emisiju Pesma kao lek, ali u nekom našem sljedećem druženju, nas dvojice smo se čvrsto dogovorili da te predstavimo u onome u čemu si ti zaista nenadmašan, a to je u pevanju i u sviranju uživo. Puno ti hvala što si mi došao u goste i Bože zdravlje da se vidimo što pre. Hvala i vama i pozdrav za sve. Evo, ovo je kamera u koju možda gledaš da pozdraviš sve ljude. Pozdravim sve prijatelje, pozdravim Eru, Ojdanić i sve kolege i pozdrav za celu Evropu i ceo svet, koji nas gledaju. Poštovani prijatelji, bio je to Toma Đorđević Medoševac, bit će on opet kod nas, Bože zdravlja, a čime da se rastanemo za oproštaj, imali lepšeg rastanka i lepšeg oproštaja uz još jednu tvoju prelepu, a nedovoljno iskorišćenu pesmu, i ovo ćete prvi put uopšte čuti i videti na televiziji, a snimljeno je 1982. godine, još jedno remek delo Radoja Mitrovića Barajevca uz nenadmašnog Tomu Đorđevića Medoševca. Pozdrav svima! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.